YouTube. Yes. Pratisa, Sofia, YouTube. Thanks, komšije. Komšije. Yeah, bye. Very good, komšije. Thanks. Goodbye. A kako pričate srpski? You're famous. No. You're better. Yes. Yes. She's better. Yes. Ah, bomba. Teta Miro, vi ste počeli? Lagani gas. Imam ja ovdje jednu gospođu za udaju. Ili je oče neko? Ja se udajem. Prijatelju! Valja. Oh. Preslatki je. Pevaj Srbijo, zemljo junaka, pevaj Srbijo. Mirče. Ća. Ide gas. Srbija. U mojoj sali se snimaš. Ili odlazi. To. Pa svakve se snima. Imamo terasu. Gdje nam je terasa? E, ljudi, imamo i terasu. Ljudi, evo, sad smo stigli u štačnije uši u sobu. Ja sam morala da skinem one kikice što je mnogo bolala glava. Pa da vidite samo kakva je naša soba, iako smo mi već, naravno, malo napravili lom, ali u suštini to je to. To bi otprilike bilo to, kupatilo. I to sam ja. Izvinite, ne izgledam, malo sam umorna od puta. Sad idemo da se spremamo i idemo do grada, pa vam se javljamo odatle. Ljubim vas. Neko ponesiš svoj telefon. Bože, kako ću te šutnem, Bože, kako ćeš da se... Ajde, lako, da budi prižati, trenite sa... Dečko, ja te plakam. Koja je bre, šta je bre? Je li realno da pada kiša? Čekaj, dobro. E da Bog da polomila kameru. Tebi je to stvarno brutalno. Ovo je duh se brutalno. Meni je ovo brutalno. Zato ja bi ovo zlada iznesem. Sofija, ovo je dobar. BMW C6. Također reći džabe. BMW C6 na 9 sati. Ajde. Vanja, Vanja! Kakav imbecil, brate! Kako si ti, devojka, reto? Krećem da vam kažem, pazi kamion. Vanja, znaš koliko ti je bio blizu? Šta ti je prostilo? Dobro te, šta ti, ti si Matrix, brate, sve izbjegavaš, brate. Wow! Disgusting. Ova prva je dobra baš. Luna se molim te. Trenutno se nalazimo. Mi bi vam rekli gdje smo, ali ne znam. Ali je... Sad smo ovdje. Ja go lebo. Ovo smo točno znali gdje treba da dođemo i došli smo ovdje. Sad kako se to zove? Sad to je nebitno. To može da se otkuca. Kucite na Google. Sad snimam. Ajde, podesi to vreme, molim te. Možda mi sreći.
Kako lep kafić, ljudi. Mnogo lepo. I jako lepo. I jako lepo. Ljudi, mnogo lepo. I jako je lepo. Chicken brown. Zato što gledamo ovde, kao da bili umjesto ovde. Da. Izvinite što smo da žive, ali moramo malo da se vidimo, jer nismo baš youtuberi, smo youtuberi u Bokuši. Kaži dobro jutro. Kaži dobro jutro. Kaži dobro jutro. Što molim? Ajde, jedan krantak intervju. Gde idemo danas u Gavice? Pošto vi znate lepo to da kažete. Idemo... Uzim kako sam samo dve. Bolje. Kao kuga buba. Bolje kao na reklami. Kuga buba. Idemo. Gde idemo, Sofija? Idemo do Aje Sofije, naravno. Tako je. Idemo do cisterne. Do cisterne. Idemo do neke plave čanije. Da. Idemo do hipodroma. Bazilike. Istina. I to je. Za dan. Da. Let us nos. Ovo će biti jedan zanimljiv dan. Kiss. Dakle, su jedno. Miloš Ović poniz dok lekne dole. Okej. E, vidite, kako rekao ste prezimena mi? Stvarno nije u redu, molim vas. To sam ja. Stavio mačno, ja Mirjana. Milović, Vanja i... Ova glava mnogo priča. Vanja i Mirjana. A nemoj moju glavu. Glovu. Nećemo tvoriti, metaforički. Izvinite, vi ste vodili danas. Da. A to kad igrate, okej. Vanja, Mirović, Vanja. Evo je, ova budala ovde. Jajno, kako ste za mene rekao već? Da. Nemojte moli. Ima i rekvizite. Ova mi je bila vodiča nekog kursa. Ne, ova mi je bila vodiča u Španiju. Imamo slike da dokažem to. Koja? Ivana, ili... Bila ste u Španiji. Neka sirotinja. Ko kaže da nema barera. Svetska žena. Vanja, svetska žena, bilo u Barcelona. Da. Kad je firma mnogo jaka. Sve sam stekla sama na to se. Sa naše desne strane je živeo Duško Toši dok je igrao za Bešiktaš. Ali nisi pustio da snima. Pustio. Aha, okej, okay. Pozdrav za da Duško Toši. Sluši ovako, ne ovdje živeo Duško Tošić, a ovdje živi Emina Jasović. Vanja i ja. Možda sam mislio ako pozdrav. Vanja i ja, ali bukvalno Vanja. Ajde, Vanja ti ja. Ajde, Vanja. Ajde. A te našto da kažete? Našto ovako. Da, da, pa to. Ljubane, šta ti rade? Pevaj Srbijo, zemljo junaka. Pevaj Srbijo, zemljo junaka. Nova. A ovo je hiperdrom? Da. A znaš što te Miro kaže? Pa ne, ali to je ovo je hiperdrom. One dvokolje, četiri. Pa jedina tri konja nastoji. Idiota. Da li se čujemo, Vanja? Molim te, Vanja, ja se čujemo. Stani. Čujemo se. James Bond nas. I am Sophie. Studio? Okej. Ćao. Da vam sve to save lepše. Krivo ti je zato što se ovo ne zove Aja Ilija.
poslušao, to su retki trenuci. Pa, pa idemo posle za kožu i bunde. A ja, da, teta Miro zna, ona. Evo, okej. A daleko mali broj ljudi je prisustvovao i smatramo jako, jako, jako... jako, jako, jako. Linč silovanje. Ko je gospodice, ko je fotograf? Fotograf, najbolji u gradu. Smrzla se Nutella. Ovo ne da radi, bro. Raspoloženje opet. Loše. I uzmi kašičicu. Šta radiš, Mirče? Ale Banja, ono tvoje, zašto ne vaniš? Smaram se, da se vi jedno 150 slika odradite. Nešto ti nije baš jasno. Ne dam da imam triki. Danas je dan drugi. Ali popodne. Jutro smo bili u Aja Sofi, da. I sad se malo šetamo. Utisci su predivni, samo što smo se smrzli malo, realno, malo više. Kako? Ja sam se smrzla, dobro, oni nisu okej, okay, oni su mnogo opasni. I tako, sada malo šetamo, blejimo. Zezanje. Malo zezelje. Ljudi, šta je majka uradila? Ljudi, šta je majka uradila? Moj! Pipnula se za farba! Da vidim! Da vidim! Bravo, pobednica! A ti? Evo je druga pobednica, molim vas! Ali vidite nas! Molim vas! No. You're better. Yes. Yes. She's better. Yes. But yes, yes. Yes. Pratisa Sofia YouTube. Thanks. Komšije. Komšije. Yeah, bye. Komšije. Thanks. Evo tu su moja braća. Samo gazimo. Moja braća se pare. Šta imate još da me pitate? Da li ste umorni? Umorni smo jako, zato što smo danas ustali u 7 sata. Ali ništa niste odradili sa shoppingom, da li se pripremate? Pa da, bit će neki lagani gaz. Bit će neki lagani gaz. Lagani gaz. Pita Miro, šta vi kažete o tome? Da, draga. Da, da, za shopping koji se priprema. Ah, bomba. Ali zato šta nismo rekli realno? Kad smo kretali, nismo vam se javili zato što nismo imali karticu memorijsku. Tako da, pošto vas nismo obavestili na vreme, ali... Ako niste shvatili, mislim... Ako niste shvatili, mi smo u Turskoj. Ali mislim da ste svi već shvatili. Da se traje ovog dana. Joj, mrtvi smo umorni. Ne znamo gde smo, znači, braćo. Baš smo danas dosta toga. Sorry, friend. Sorry, friend. Ne čuje me. Kako ti je pipni ga? Bomba je. Da li ste umorna? Više da pričam bomba, majka mi je rekla da ne pričam. Majka mi je rekla da ne pričam bomba jer će da nas uhapse. A mi ko namenu svaka treća reč bomba? A nama je realno svaka druga reč bomba. Mene užasno bole. Ne, nemam žulj, nego razumeš od... Što bi rekla Miljana Kulić, ove postale ne izdrživa više. Ne mogu, ne mogu. Ne mogu! Idem u sobu. Ne mogu! Ne mogu! Ne mogu, nije mi dobro! Brat, hey, hey, you friend! Sorry! Sorry! Ali ljudi, koliko je kolila lika? Can she try? Ok. Oće, čekaj. Neće. Kako ti se sviđa ovde? Istanbul. Da. Mnogo mi se sviđa. Kako ti se čini? Svaki dan bi bio u Istanbul. Sutrašnji dan i da budu s tebe. Sutrašnji dan će biti jedna bomba. Znači, prekini više. Idemo na pisarenje. Prekini s bombom. Znači, ljudi, idemo na pisarenje. A styling? Styling će biti brutalno, ne svakidašnji, znači, Majko i Kantor su otišli su, ali uopšte nam ne trebaju ti jadnici u životu. Tačno. Tako da, Vanja, idemo lagani gas ti i ja. Jesu da ne znamo put, ali su naći ćemo. Ali lagano, kad Bože, pa kad, znači mi ovde našu braću lagano. Kantore, koji je danas dan?
Treći. Mama, kaži našto? Subota, dobro jutro. Vanja? Dobro jutro. Evo ljudi, vidite, malo doručkujemo. I onda idemo na Kantare. Danas ti vrećaš. Danas idemo na... Jedino da idem na risu. Kako nešto upeće da gleda? Ako Bog reši, ja ću da izgubim. Ako Bog ne reši, da već. Bog uvek reši da ja nešto kupim. Videla sam Ivana Vodičan. Dan drugi, Ivana Vodič, Vanju ignoriše, apsolutno Vanja je nebitna. Ja ne znam ni gde je Valjevo kod nas, a ne gde je ovo. Da. Sve jedno. Bogorodična. Koje godine je počeo prvi svetski rat? Sve jedno. Gucci. Ovo je bio Vanjin kraj, sada je popizdila, bit će kaos. Kažem sliku. Sad ću kaos da napravim, ajde da vidim sliku s njom. A možda to nije ta Vanja? Jes, Ivana se zove ili Jelena. Jelena se zove. Jelena, vidimo se kasnije. Kantare, ladno se čovek zove Izmet. Svi odlaze, samo tebe nema. Ovo naš čovek? Ne znam. Ovo je vaš vodič, aha. A kako se zove? A ne? Ne bre, to je naša. To je naša, izvinite. Kako? Pošto nikad nisi pila ovako se očiš kad si pijan, samo da me štetoj boli glavu. Jo, bože. E, moja ti jadnica. E, jadnice, jadna. E, koliko si ti samo jadna. Ne vidite Ivana i Jelena nikako. Prvog dana smo se ostavili u Ljete i ja smo začme rekao dole kod Lovelija, kod univerziteta, negdje. Baš si, baš si... Znam, sećam se. Bili ste nam Vodič na Slovenskoj ekskurziji. Stvarno? Da, Balkan Fun, jel tako? Nešto bilo? Kako je godine? Gdje ste radila? Pretprošle, čini mi se. 2017. 2018. Zaboravim. Ste podrašni, jel? Mnogo je to teško palo. Mnogo, ali tražim sliku, pošto mi drugari se ne veruju. Mnogo je to teško palo. Imamo zajedničku sliku, jedno na brotu. Imamo sad jeste, to je ono što to je ekipa. Okej. Ja ne se čujem, bar jedno 300 ljudi. Šta, jedno gas. Kako ide gas? Jako. Ovako. Ne, nemoj da me malo drži kao ovako. Ovako. A tako je. To mi će bravo. Da ti je teško? Kako snežu? Evo je Sniža, uopšte ne vidi Vanju, apsolutno je Vanja ne interes. Oj, izvini, ne sećam ti se bilo 300 ljudi svake godine. Baži, Snižo, nije ti žao, Vanje moje, ništa ti nije sveto. Lepo. Ljudi, sad smo u taksimu, naravno kupujem čuveni čaj, granulama. Da. Koji je tu, da li možete nam kažete? Ja mislim malina, ako se sve. Malina. Imam ja pet. Znači, jer ti vidiš, ja ovde služim kao bankomat za zajebanciju i za svašta nešto, vidiš ti to? Ja ništa nisam kupila. Ti me vik što nisam nikad dala pita. Dobro, ako se izgubimo da bacamo po dve boje. Ti stipam kesu i da ono curi. Vidi ga moja. Ha, ha, ha.
I šta radi? Užije. Pa šta radi Hilti? Gde to na glavu se tu na čelo se pa. No, ali. A i ta. Ne znam samo šta je. Five times. Ekstra. Ekstra. A šta je to? Afrodizija, afrodizija. Afrodizija ženska. To je Sultan Sulejman, ženske afrodizije. Ženska. Panter. For woman. Oooo! Panter po tome. Panter po ženska. Če ovako ćeš da izgledaš. Evo kako će izgledaš kad piješ vodu. Dobro. I kad piješ Coca-Colu. Ok, hvala puno. Odvratno. Hvala na ovo. Dobro jutro, prijatelji. Gde se ide danas? Svakog dana sve niže i niže. Gde se ide danas? Danas idemo u jedan lagani gas. Nemamo pojma gde. Idemo u jedan lagani shopping. Ovaj gas nije čekalo. Ali, i ne znam gde treba. Rešili smo da idemo metrom kao pravi turisti. Ovako, šta niste znali o ovom deliku, ima novi nadimak. Filipinski vidikovac. Ili ti vidikovački Filipin. Da. Po naš jagodjanski. Da vam liči malo na jednog Filipin. Da. Isti. Tebe jadni se jadni, nebitan si. Dolce vita, dolce vita. Zašto karan se trese? Bukvalno. Kako vam se čini ovo? Kada bacim čin. Je li rešen ovaj Istanbul? Iskreno, brate. Da li možemo kući? Za 10 treba da budemo u hotelu, bit ćemo za pola jedna. Bićemo za pola jedan. Nesisar mi stoji kod soba. Je li rešen Istanbul? Da možemo kući? Naravno. Yes, sve smo kupili. Šaj, albu, ratluk. Pozdravite me Rostov da gleda vlog. Poza baka veku od nas, moja baka. Pa moja baka veka, pa. Bogom da, pa će ti kući. Pa. E, vidite, ovo mi je kartica za metro. Ovo košta biše jedna, 3,5 lira. 3,5 lira košta... 3,5 lira košta jedna vožnja. Tako da, ako smo mi uspeli, možete i vi, baš je top. Samo vam treba jedna kartica, nas troje sam prošli i svi preko jedne. Tako da znate to. Znači, ljuti. Sad uđu na Zojanu iz Rumija. Sad, danas idemo kući. Iako smo tužni zbog toka. U, Vanja, tag life. Ljubane. A mora kažeš jednom Ljubane. Za tebe. Mnogo bitno. Je li ide gas, majko? Ide gas. To, Mirče! Kaže ona, šta blej ništa? Dobre blej, pre sad ona se prepolomio. Ja ličim na ovcu. Kakva bleja? A sad i ti pričaš bleja. Ja kad vozim polom je četiri, ste vi bleja. Ja bleja ne bi zaživjela ovo. Ja Vanja. Tak živo, dolce vita, dolce vita. Kao ako ništa nije jasno. Skloni se od mene. Šta si kupila to? Kraljice kupovanja glupih stvari, šta si kupila?
Kad ti je rođendan 23. avgusta? Ja sam bila Louis Vuitton prva. Dobiješ jedan poklon od mene. Vidi da. Zavijemo. Šta si kupila? Kaži ljudima. Ovo je cijelo ja, baš kad za kule. Ja ne znam, to ja znam baš kad ti baš. Moja drugarica kad da. Imaš bravo da probaš. Pa proba sa jednom. Ti ne probavaš. Ti ždereš. Ovo sam probala sad prvi put. Taj. Tu vrstu. Kad je malo da. Isto jedete. Naravno da sam snimila sad na kraju kad smo sve pali. Vidi ti oni, molim vas, jao! Si zamirala tada, idu po levu, posle svi ja kad kupili stvari. Šta ste kupili tu? Jorgani, Jorgani, posteljina, Jorgani, Jorgani. Ajde, koliko? Prijateljem. Lako ću. Ljudi, idemo u kući, kod kuće. Samo neko. U separe. Priđimo. Evo, samo u separe usme. Ćao. Što radiš to? Malo da ga bude. A za miru tako sužava. Da, da, da. Možda im pohvali. Ti si taj. Jel idete kući? Boga mi ti. Idemo i tušni smo. Si tužni? I Louis Vuitton i Chanel, sve. Tu me prvi nekako bi izašao. Ali se tužiš što idete kući? Mnogo sam tužni. Ja, jes. Ja sam dobro. Ti, Sofija? Ja, jes. Sto mačkice! Daj bo... Juuu, kakvi alkohol! Pijanico! Kantare, šta radiš? Kanti! Kantarče! Kantarče! Šta radiš, dečko? Beđem. Jadnice, Bože, na što ličimo, Bože? Vidi na što ličiš. Gdje sa kakvim ljudima se družiš? Kako ceniš oko to? Sve sam se smrzla, nije bilo pre. Znači, bito da je nekad bilo. Da je nekad bilo jednom o glavu s njima, nijednom. Bar dvije ste. Juče je mnogo ljuta što nije jela da klava. Nešto nisam. Obe gore. Kako je što pozdraviš ljude? Pozdrav za ti cvet. Želim vas pozdravim, samo da se malo pravimo i... I nastavljamo da grbimo sutra moja braća se pare. Istina. Hvala što nas gledate. Danas. Hvala što nas gledate. Vidimo se u sljedećem videu. And kiss. Ja ovdje bi stali sad samo s tobom. Hvala. Hvala. Tebe. Mene.